Evo, dragi moji YouTubeovci, naišao sam na jedan divan par koji se kapiraju i koji su me pratili da od davne 94. pa do ovamo i kažu da pravi si čovjek. Gdje? Evo, i njih dvoje funkcionišu super. Koliko ljubavi, ljubavi. Koliko godina ste? 4 godine. Evo, 4 godine. 2 godine raskida. 4 godine, A šta treba, ajde, da bi ovaj veza funkcionisala? Šta treba se uraditi? Ljubav, poverenje. Poverenje pre svega. Znači, morate puno se svađati. Da. Da bi funkcionisala. Koliko se, na primjer, svađate nedeljno? Mi se baš trudimo. Koliko se svađate nedeljno, na primjer? Više nego što vodimo ljubav. Znači, svađate se, ko, šta, kako, živite zajedno ili... Da. Koliko dugo? Koliko ona dugo živi kod sebe, Gajbi, ja kod sebe i onda živimo zajedno. A to kad se živi zajedno, totalno, ne znam, ja sam probao s jednom devojkom i nije uspelo. Pa ja sam probao sa još jednom. Ozi s njom, pa i ovdje, ne, samo s njom. Znači, još jednom sam probao u životu i ona mi je podržala. Znaš šta, ne možeš sa svakom da... Podržala sam ih. Ne možeš sa svakom da održiš taj nivo ljubavi do kraja? Ne, jedno bre, jedno voliš u životu. Pa, sve ostalo su simpatije. Jedne su ti prijateljice, a jedna ti je baš turbo. Najbolja prijateljica. I planirate brak ili se to spontano? Ne planiramo brak, možda dete, planiramo jedno. A kako, to spontano ili... Spontano dete, zamisli nespontano dete, šta će mi to živati? Brane, to ti kažem, brane. Jer da ga planiram. Jel imaš ti nespontano dete? Nemam. Spontane? Ja volim više kad bi moglo to da se planira, ali ako neko planira, neko... Ti si planirao, ne? Ja sam planirao, ali nije, ali ljudi boje se planiranja. I izgradnje. Jer ako neko ponudiš brak, i hoćeš dete, kako planiraš, onda se boje. Kao da bude spontano. Malo, ispod kuće. Da bude spontano? Da. Da bude spontano? Vidi koliko je mrkve dobio. Daj nama malo. Vidi se ovu... To si sve dobio. Sam grepice. Evo tebe. Dobio sam jabolko. Jabloko. Pa ruski jabloko. Jabloko sam, evo je, zove jabuke. Brane, jedi jabuke. Ona puši, ja jedem jabuke. Evo, a ja cepam jabuke, brane. Ko će me da crkne? Ti. Ja, brate, ruška puša, žive 100 godina. Cepaj, Milan. Jedi jabuke. To je sve organik što je grepušta. Da, nije od Anadona. Dana, Lana, Prodana. Ovo je organik, ali sa kontašom. A mnogo žulila, žulila ovo da veće. Ona... Nije slobodna duša kod ti. Nije bude. Nađi neku. Da, Draksiju. Ima tu neka kemija, biologija. Neki trpki. Uvijek je moje oči na trljama. Pojubit ću se za ove koji su nesrećni, brale. Sad vidim kako se vidim. Vidite lepo.